Ja ne mogu da, ništa da kažem za Piroćanci to. Ništa. Ništa dobro? Ništa. A što? Pa gledaj. Sva nekultura, evo kude mu je. Ima korpa, ima kontejner, gledaj. Ima korpa, ima kontejner. A evo ti kesi i ovako, pojmo da biti. Šeša znači... kuće, evo kude se posede. Posviš mu priljopa. To sad suvo pa nema, ali kad je mokro da viš kako. I kva će pričati? Dobro, ali nema smisla da ovako zaraste reka u korak. Pa mi kosimo reku, mi smo dvojica, kosimo i ovoj, ono, jednu reku, bistricu, kako. Kosili ste i nišavu? I bistricu. Sa strane obala? Pa sa strane obala i ovamo gore kosine. Da. A vi ste iz firma? Erozija. Erozija, Niš. Dobre. Kako se zovete? Ja sam Čiricaš, ja sam iz Pirota. A vi ste iz Pirota. Znači... Mnogo... Pa mnogo se ne pazi, gledaj, šta se pa crbi. Ovo ne kultura nam. Ne kultura. Pa ako ima već korpa na svako, tako nek baci u korpu, što ga vaca u reku. Eee... I kucići. Sjeta kuća, ono se posere. Kada sjeta, skupim. Pa nije li tako? Tako je. Kada tako je, brate. Ja sam za to. Ako ga već sjeta, je neka mu skupi. Sad će se ono posere tamo pomoća. Ono smrdike. Ne. A trava je za stoku, za ovce, za koza, ne za da se baca. Priroda. Pa priroda. Mi uništavamo prirodu. Tako je. Kad završavate? O. Ima mnogo posla. Pa mi do kraja. O. Znači... Imamo i ovdje u koritu su puštali vodu, pa kada može i njega mora da dokosimo. Kamena obloga. Aha. A kaži mi, nišavu ste... Od kamenu oblogu, dobro stupi. A, dole je kamena obala. Pa Nišavu kamena i što? Ne, ne, i ovde pogledaj. I ovde je, pa to zivim. A što se to ne bi... Pa to će čisti erozija. A? To je erozija čisti. Ba, da, ali treba da se očisti do kamena. I onda će da bude sramota da se baca. Pa trebalo bi da bude sramota. Ali nema da bude, oni isipu, isipu srusku kolica. Ja sam tamo ono bistricu... Dotera skola i izvoli dva džaka sušiti. Ali ja sam bilo na ovaj kraj, ne mogu ga ni stignem da ga smita. Ajde, ste bistricu sredili. Pa, još se rad. A Nišava obalu ste... Pa od mosta do mosta smo sredili. Ajde, ste vidio ovaj deo tamo, šuma. Aj, pa to ne znam. Ne to ne radite. Vaš jednog i kolega ekranova. Hvala, Bato, pozdrav. Sve najbolje. Tako je. U pravu si potpuno. Pa vrućina kako izdržavate? Kako izdržavate na vrućinu? Dokle radite? A? Do 5. 35 stepeni vi radite. Erozija Niš. Eto, to je to.